Najbolji si učenik na takvu tehničkoj školi. Tako je. Evo, da čujemo sada tvoje utiske, verovatno mnogo truda, mnogo rada da bi se tako nešto uradilo. Pa da bi postali učenik generacije moramo da uložimo puno truda, ja sam ga uložio i to se isplatilo na kraju. Dobro, da li možemo da zahvalimo malo i profesorima na svemu? Naravno, bez profesora ne bi to bilo to. Oni su dosta pomogli na takmičenjima da se ostvare zapaženi rezultati. A tehnička škola je posebno bila ovako zapažena kada je reč o takmičenjima, konkretno ti, gde si učestvovao? Konkretno, ja sam učestvovao na takmičenju srednjih saobraćajnih škola. Ove godine čak naša škola bila i domaćin i na tom takmičenju sam osvojio prvo mesto. Tvoji dalji planovi post tehničke škole, fakultet? Saobraćajni fakultet u Beogradu.